Trekking je poslednjih godina postao izuzetno popularan, podrazumeva trčanje u planinskim predelima. Za trekking vam je potrebno nešto više opreme u odnosu na druge discipline, jer ste duže u planini i prelazite veće distance na dnevnom nivou. U okviru Planinarskog saveza Srbije imate više disciplina, imate sad te takmičarske discipline gde planinarski trekking podrazumeva trčanje po prirodnim terenima, različitim podlogama, to su obeležene planinarske staze i zahtevaju ovako jedan malo veći napor, to je sportska disciplina. Planinarski trekking se odigrava uglavnom u 7 kola, zato se, da kažem, aplicira. Svaki planinarski klub u Srbiji može da aplicira za tu stazu i samim tim to se bira svake godine za sledeću godinu i tako da imamo raznolike terene. Tako da i ove godine ćemo, recimo ovo što je sledeće kolo 28. maja na Povlenu, to je prvi put se tu organizuje i ja se baš radujem što je to neki novi teren, nešto drugačije, ali planinari se uvek trude da naprave staze koje su prohodne, koje su, da kažem, markirane, tako da može da se trči i da se uživa. Za boravak u prirodi ne morate biti planinar ili da se bavite trekkingom. Dovoljna je želja za zdravim stilovima života. Ali, ako želite da se takmičite, onda je poželjno i da trenirate. Bar sat vremena dnevno, kao naša sagovornica Sanja Jovanović, koja je proteklo vikenda osvojila prvo mesto na takmičenju na Jastrebcu. Najveći izazov je bilo početak same staze, gde je najveći uspon ujedno, dužine nekih 5 km i to iziskuje dosta snage, da kažem. Posle, kasnije u tokom trke, je bilo onako relativno normalnog valovitog terena, ali to je bio najveći izazov. Posle toga je ok. Koliko je bila dugačka staza na Jastrebcu i šta je bilo neophodno da se osvoji prvo mesto? Staza je 32,4 km sa nekih 500 metara uspona, celokupnog uspona. Šta je neophodno? Neophodan je jako dobar trening, pa konstantan trening i treniranje na različitim podlogama takođe, sa usponima, sa spustevima, pa malo i šetnje, da kažem, to je tog nekog planinarenja vida i to je to. Sljedeće takmičenje je 28. maja na Povlenu. Kako se spremate za to takmičenje? Pa spremam se po okolini, kod nas nema nekih valovitih terena, ali nađem po neku brdašce pa tu malo trčkaram, okolina, ne znam, dužina, dođem do Požeca, vratim se i tako, eto. Koliko dnevno provedete vremena u treningu? Pa otprilike prosek sat vremena, sigurno, da. Članice planinarskog kluba Vukan iz Požarevca već neko vreme ostvaruju dobre rezultate u trekingu. Za razliku od prethodne ove godine ostvareni su još bolji rezultati. Nakon 3 kola članice Vukana zauzele su drugu poziciju ekipno u Srbiji, a Sanja Jovanović je u sva 3 kola osvojila medalju, odnosno u poslednja 2 kola je pobednica trke i trenutno je prva u Srbiji. Suzana Šuster-Radojević ostvaruje dobre rezultate u kategoriji veteranki. U prva 2 kola osvojila je 3. mesto, a u poslednjem kolu 2. mesto. Osim njih, uspehu su doprinjale i Ana Blagojević i Nada Živković.